zdravo. Prvo, ovo što nosim naočare, to je zbog toga što se plašim da me ne prepoznaju obožavateljke. Šalo na stranu, ne pada sneg da pokrije breg, nego znate već kako ide ta pesmica, stara narodna. A ja sad nešto pitam, vidite, pade i ovaj sad zakasneli sneg, pa se pitam, da li je sad on pao da još neka zverka pokaže svoj trag? Ili da li su već ostavljeni neki novi tragovi? Šta vi sve o tome mislite? Hajde, kažite onako, iskreno, kao i uvek. Ej, Nešo, čao! Ćao, Dušo, pa dobro, šta sam rekao za obožavateljke? Moram da se disguise i ti zaj, Neša. Politika mene zanima, pravo da ti kažem. Mislim, uopšte nisam kompetentan o tome i jednostavno ja u ovoj zemlji ne vidim nikakav spas za nas. Pa... Verujem. Jer jednostavno takva je situacija, samo se menjaju, jedni dolaze, drugi odlaze, kradu jedni i drugi i treći i peti i šesti. Mislim, ali sad naš sad jedan vitez da... koji se bori protiv vetrenjača, koji je krenuo nešto da... Mislim na Vučića konkretno. Pa pazi, mislim on da kažem da je okej, okay. Mislim zaista i ovo ono, mislim da čovjek ima... Ajde, sad petlju, da ne budemo baš bezobrazni, ali jeste, u principu u pravu si, mislim, treba, ali treba tako više ljudi, znaš, jedan čovjek neće moći ništa tu da uradi. A reci mi, a molim te, samo mi reci, evo, ako nije politika, to više nije u pitanju, to je više neki smeh u pitanju. Da. Evo, sada se provaljaju neke stvari... I oko Dačića, i oko, ne znam, nekih njegovih saradnika, i oko, ne znam, mislim, ovih show programa. Znaš šta, ali to je show program, veruj mi. Znači, cela ta politika je isto show program. Sve ovde u Srbiji je show program. Jednostavno, ljudi nemaju više, pazi, nemaju motiva ja vidim da se narod opasno sprema da polako napušta ovde, jer jednostavno... Više nema, pazi, ja sam, mislim, čovjek koji je zaista prošao situ i rešeto, što se ono kaže. Ali jednostavno ja više ovde ne vidim kako čovjek da živi ovde, kako da preživi, znaš, mislim. Ljudi koji su nezaposleni, koji nemaju, mislim, nikakve prihode i ovo, ono, moraju da plaćaju neke dobrovoljno zdravstveno osiguranje od nekih 3-4 hiljade mesečno. Pa mislim, pa to je strašno, je. I to je Srbija. Pa to je neverovatna stvar. A da ne pričamo, mislim, još o nekim drugim stvarima i ovo ono. Znači, vrlo sam skeptičan po tom pitanju. Ja volim ovu zemlju, naravno, rođen sam ovdje, u Zemunu sam rođen. I ja. Ok, eto, super je. Pričam da vam kažem nešto, pričam o nekim temama koje se tiču svih nas. I rekao sam malo pre, ovo je najava emisije premotavanja, vi ste mi... Prva dama, da tako kažem, dobro izgledate, lepo, vedro i optimističko. Da li imate razlog za optimizam danas? Ne, nemam. Što bre? Pa zato što ništa nije lepo ni u firmi i u restrukturiranju, plata, kasni, da li ćemo dobiti, da li nećemo, razmišljamo svakog dana šta ćemo deci za ručak i tako, školujemo decu, samohrana majka. Je li mogu da imati razloga za optimizam? Imate decu. Pa eto to, možda je to razlog. Jeste, ali teško ih je na put izvesti sam i uz ovakve uslove. Nije jednostavno. U ovom trenutku se u Srbiji baš onako dobro drma. Onda da lociramo čovjeka koji je to izazvao, to je Aleksandar Vučić, koji je krenuo u borbu protiv tog kriminala, korupcije i svega toga, i postoje neki rezultati. Što vi kažete? Evo sad se tu nešto trese ponovo. Vlada, premijer. To je sve gore na nivou, a mene zanima moja mikroekonomija, odnosno kako deci da dam danas ručak i ne kažem da me ne interesuje stanje u zemlji, ali mi je ovo prioritet. Sve to utiče jeste i na nama smanjuju 30% platu, a ova inflacija, a poskupljenja i sve to, jeste da je to dobro što su oni krenuli u borbu protiv korupcije, ali da vidimo i rezultate. Mislim, jedan je samo u zatvoru, ali treba i više njih. Treba da pohapse sve ove lopove što na železnici prvo Simonović. Znači, treba se pita šta mu rade nezavisna preduzeća i zavisna preduzeća. Čekaj, on tek sad došao nešto? Da, tek je došao sad, ali mora raštiti lopove sve sa železnice. Znači, u zavisnim nezavisnim preduzećima, znači veliki lopovluk. Tamo, a? Da, veliki.
A to ova televizija prenosi, baš prenosi sve što treba da prenese. A ja ću to da pustim. Samo reci jednu stvar. Evo sad se drma baš ono. Dačić, Vlada, Vučić krenuo da se bije sa ovima. A da ne snima sad da je pitao. Ajde da dođeš kod mene da ti ja dam... Ja sam Vukom Spojniku, radim u podzemlje železnici. Aha. U podzemlje, znači na prvom nivou. Da dođe da ti ja sve kažem, a da izneseš na televiziju. Sve istinite podatke. Evo sad ćemo pričati, pa reći sad. Znači istinite podatke. Evo reći ću. Istinite podatke o žel turistu. Znači tu je veliki lopovluk se desio. Međutim, vlast i dalje čuti. Bivša vlast štiti te lopove i žel turista. Iako se mi sindikati borimo da ostvarimo neka prava ljudska, znači nemamo platu 5 mjeseci, knjižice nisu overene 3 godine, a oni dalje ćute. I sad se neko drugi krije iza njih. Znači, prethodna vlast se krije iza ovih. Simonović će sigurno preduzeti, ja ga molim ovim putem ako sluša, da ovim putem vidi šta se radi u ćerkama firmama. Jer su druge ljude doveli i peru pare preko železnice. Znači ta nezavisna preduzeća što su bila u sastavu železnice, odvojili su lopovi, prethodna vlast je odvojila i opet izvlači pare iz železnice. Znači molim ga da dođe i da vidi šta se dešava o tim. Ova emisija zato i služi. Znači, mi ovu emisiju zovemo premotavanje. Premotavamo vreme malo unazad, a ponekad čak i malo unapred. Ja se nadam da će ova tvoja priča sada inicirati nešto da se u tom smislu dogodi baš u sektoru u kom ti radiš. Ja radim u sektoru ugostiteljstva. Znači u sektoru ugostiteljstva su sindikati oprali velike pare u prethodnoj vlasti, zašto imamo i dokaze. Znači našli smo da su ukrali preko 36 miliona, a gospodin Simonović nam je pomogao prošle nedelje da nam dao nam je 53 miliona da bi pokupili dugove socijalnog osiguranja, zdravstvenog i da bi nam isplatili plate. Međutim, oni su... Jeste imali priliku da mu nešto kažete u tom smislu? Nisam imao priliku, trebalo bi sljedeće nedelje da se sastanemo sa njim, da bi nam opet ovaj čovjek saslušao i rekao da će nam izaći sigurno u susret. Gospodine Simonoviću, čuli ste. Dakle, nećemo da kažemo ili hoćemo da kažemo ime i prezime. Ja sam Dragan Antić. Dragan Antić kaže da su veliki problemi baš tu o čemu je pričao, znači u železnici, odnosno u podzemnom... U nezavisnim preduzećima Železnice Srbije. E da vidimo šta će sada se dogoditi. Ovo je dobra priča bila. Dobra priča koja inicira nešto što mora da se dogodi, a to je dakle nastavak borbe protiv lopovluka, korupcije, kriminala, je li tako? Tako, baš tako. Hvala vama. Hvala. Kako se ti sreće zoveš? Kako zoveš? Reci. Reci. Zoja. Kaži. A što ti je Crvenosić? A? Hladno? Hladno. Nije. Aj, ljubimo te. Hvala. Ćao, hvala. Čuvajte. Čuvajte. Obavezno objaviš. Znači, ja radim Vuku u spomeniku na prvom nivou. Da dođete vam, ja sve ispričam za televiziju. Dolazimo, a gospodina Simonovića smo obavestili. Na njemu je sada da ovo ispita. Pao sam ovako kao kes na 11. Baš tako. Izvolite. Imate lep šal, lepši od moga. Imam, jeste, to je bivši režim, pa čuvam to tako. Je tako? Jeste. E, pa lepo, kad smo kod režima, sad je došao neki sad novi režim. Sad je novi, uvijek je nešto novo. Nešto novo, ajde ne kažemo režim, nova vlast je u pitanju i trese se. Trese se, Boga mi, opasno se trese, kao kad domaćica koja nije iznosila tepih jedno 3-4 godine, pa onda iznese na terasu tepih, pa ono počne da trese i sad tako trese, da li će nešto... Iskače nešto. Da li će nešto ostati od tog tepiha? Pa da li će ostati od tepiha, ne znam, ali šta će da iskoči iz tog tepiha? Pa sada ne znamo, očekujemo da nešto iskoči. A sad šta... Čekaj, zar nije iskočio ovaj Mišković? Pa Mišković je iskočio, ali ja koliko vidim, sad idem i samo posluge, nije mi ništa jeftinije. Je li tako? Ne. Ajde sad malo da popričamo o našem premijeru. Kako vam se čini cela ta ujdurma? Sa tim snimanjem show programa, sa pronalaženjem nekih banana, kako se zove oni, Radulović? Ja vidim da se on čovjek ovako dobro snalazi, on pliva, uvijek mu je glava ispod malo površine vode, pliva. Tu su neki nepobitni dokazi, koliko sam ja informisan preko medija, ne mogu da ja govorim da li je to tačno ili nije tačno, ali on pliva, u svakoj drugoj državi nešto bi bilo drugačije. Ovdje to još nismo doživjeli da bude. Snašao se kod one novinarke tamo, tamo se lepo snašao, ako nije nameštaljka. Nije. Ako nije Nažalost, ja mislim da nije. Ako nije nameštaljka, nije se uplasio cica mace, vrlo je ovako bio smejuljiv, što mi se dopalo. A šta biste vi radili da se tako nešto desi? Šta bi ja radio? Aj, šta biste radili? Pa šta da vam jednu stvar kažem, to je vrlo teško pitanje. A
Što? Ima tu dosta kamermana iza, ima tu ljudi, ipak je to, ja sam ozbiljan. Mislim drugačije. Gospodin, čime se bavite? Ja sam diplomirani pravnik u mirovini, što bi rekli braća. A gde ste radili? Radio sam u poštanskoj štedionici. Jeste uštedili nešto? Pa ne znam, se snima. Da, sve. Sve se snima. Pa bez cenzure. Bez. Pa to je takva emisija. Ne, premotavanje, nema cenzure. Zadovoljan sam i imam unučiće. To se vidi, gospodine. Imam unučiće, zadovoljan sam i mislim sva ova pitanja političkog karaktera. Nastojim to da malo eliminišem, jer ja tu da promenim ne mogu ništa. Ja mogu da imam svoje mišljenje. A da istaknem to mnogo javno, to nismo mi još u tom sistemu da ne dobije čovjek packe, da me neko registruje. Ne. Mislite da nema toga? Mislim da možda ima, ali... Ha, vidite, naš premijer je izjavio apropo toga, vraćam se na ovu temu. On je izjavio tamo u Vašingtonu kako je on čist kao suza, kao kad onim ferijem operete. Čist je, jer za Boga kako bi njega tu Amerikanci primali, da on ima i malo mrlje na sebi. On je njega primio. To je meni jedna izjava totalno. Ta Amerika, ona vodi svoju politiku, ona vodi svoj interes, će da primi svakoga. Šta? Još... Ako si ti malo nisi dovoljno čist, clear, nisi dovoljno, onda si ti podobniji za neke njihove manipulacije, ne daj Bože. Jel, od poštenog čovjeka i čistog niko ovajde nema. Ajoj. Da li je tako? Joj, uvek se traži neko ko ima dosta mrlje u karijeri, da se postavi na neko lepo mesto značajno sa... Zato ja nikako da napredujem. A zašto se to tako radi? Zato što je on ranjiv sa svih strana, pa daje mu se neki nalog da uradi što je totalno protivzakonito, protiv, on kaže čekaj te ljudi, on kaže a čekaj ti, aha, a ono tamo? Mislite sistem ucene, jel? Normalno. To pije vodu i dan danas. Nadam se da neće. Ali ako nas ova nada napusti, mislim da... Vi pričate kao da je ovo posljednja nada. Ja mislim da je ovo posljednja nada. Oko poko, si. Kome sta? Bene, grazie. Koliko ste dugo... How long you are in Belgrade? Two days. Two days, yes. And what are impressions? Very, very do you like Belgrade? Very, very nice. I like too much. It's a city... In some street the time is blocked at the last century, the 19th century. I like very much, it's romantic, intellectual, is the door of the Eastern for us. We are open door open for door. Everybody, yes. And for you also. She doesn't speak English. Why? Francais? No. Okay, beautiful. Ask. Beautiful. Belgrado, beautiful. Thank you very much. Yes. How long you are intending to stay? Another two days. Yeah. Short week. Where are you from? From Napoli. What city? Napoli. Napoli. Yeah, yes. Napoli. Okay. Say hello to Napoli. Yeah. Oh. We love you. Okay. Also, we love Belgrado. Bye. Mnogo bre, lepo je Beograd kad padne ovaj snežić. I da nije pao po zadatku, još bi svi i uživali. A sada je vreme došlo da se malo i nasmejemo. A uvek se nasmejemo kada su vesti u pitanju. Pa, hajde da pogledamo šta je to naša dobra montažerka pripremila za ovo izdanje, 69. izdanje emisije Premotavanje. Problem parkiranja u Beogradu je sve veći i veći. Ovako je reagovala jedna naša sugrađanka kada je u pola jedan popodne našla slobodno parking mesto u Njegoševoj kod Cvetnog trga. Kakav Gangnam Style? Ovo je parking style. A vi ta
tamo, nemojte mi se razlačite. Tempo, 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 ajde, tempo. I za kraj nešto što će dame ostaviti bez daha, a gospodu bez samopouzdanja. Zašto? Evo, uskoro ćete da saznate. E, ovi virtuozi planiraju seriju koncerata u Sava centru za 8. mart. Načuo sam od nekih drugarica blagajnica da su već sva mesta rasprodata. Ja im verujem. Vieni a se pille si me da. Ve. Ieragina. Vorrei vedere. Ajde da ovog sadi. Eci išla gdje imamo, gdje nam gledamo ovdje. E, ponekano gdje da. Sram vas bilo! Nadam se da moj kolega, mogu se meni tako da kažem, moj mlađi kolega, koji je bio student generacije. Mislite na Vučića? Mislim na Vučića, da bome, koji je krenuo to jako dobro, ali tu su razne sile i haridbe od svih organa institucionalnih, da ne govorim tako. Koliko će on da uspe, on ima jaku energiju, koliko on ima podrške i od svojih kolega, koliko ono podrške ljudi koji treba da sprovode tu njegovu energiju, tu ja mu držim palčeve. A šta ste rekli nadam se, šta se nadate? Ja se nadam da će biti bolje. A da bi bilo bolje, mora nešto da se desi kad me terate da budem jako otvoren. Jako. Mora nešto da se desi. Ovakav predsjednik vlade u ovoj sad situaciji, on nema kredibilitet, bar kao kod mene, kao običnog građanina. Ja njega ne posmatram kao ranije što sam, pa i ranije nisam baš nešto previše. Ali ja ga ne postavljam. Da biste vi imali kredibilitet, vi morate, nema to, ja sam pričao sa s nekim u kafani, pa ja kad odem u Zemun tamo kod svog drugara, ja znam s kim pričam. Ja neću da pričam sa neidentifikovanom osobom koju kao ne znam šta, ne znam šta. A odete u Amsterdam, vidite one crvene fenjere, pa nije to bolnica. Nije. Jer se slažemo. Pa nije, slažem se za te crvene... Ne vidim osmeh na vašem licu. Čekajte, pa bacili ste me u razmišljenje, gospodine. Zašto? A po crvena ću ko vaš šal, ako krenem da pričam o tim fenjerima. Ma ne, ja sam to samo jednu paralelu. Jeste bili tu, da se malo šalimo? Pa ne, možda... Jeste putovali? Putovao sam. Putovao sam. Jeste bili u Holandiji? Pa, davno sam bio u Holandiji. Sad više preferiram Grčku, naše pravoslavlje preferira. Tako je. Slažem se. Recite mi još nešto, da li ovo, verujem da ovo neće ići uživo. Normalno. Ne, ovo neće ići uživo, ali će ići umrtvo. Će ići sigurno. Ovo će sigurno ići. Pozdravljam vas i hvala vam na iskrenosti i nadam se da ćemo svi zajedno da živimo želim bolje i da će svima... gospodin o kome ste pričali da uspe u svojim namerama. Da. I želim zbog budućih generacija, zbog mladih koji dolaze, da žive u nekom humanijom i nekom lepšem društvu nego što smo mi živjeli. A to je moja želja. A za tu želju treba dosta napora, treba dosta inteligencije, treba se slože kockice,
a treba i neka sreća, Bože, podari nam to. Ajde da se prekrstimo i da vas pozdravim, vas i vašeg dragog Karmelina, koji je sve ovo lepo, stoječki snimio. Lepo, a verujem da smo vi ja i zašli, mislim, to je fan. Zašli pa našli. I zašli pa našli. Ide proleće, gospodine, evo su tu mimoze. I nemoj više, kad god izneseš mimoze, padne sneg. O čemu se to radi? Ja mislim da su to samo novinari ne izmislili, nego čuli pa stave u novine i to novine raznesu da bi imala veći tiraž. Od toga nema nikakve istine. Dok od čega? Od tih svih priča koje se pričaju o vladi i o predsjedniku vlade i o svemu što se priča. Vidjet ćemo na kraju kad sud donese pravu istinu, kad se saznaju prave stvari, to treba tada da izađe, a ne pola godine ili godinu dana izlazi, a posle nema od toga ništa. To se narod zamajava, čisto zamajavanje. Današnje novine, jučešnje novine, svaki dan, samo veliki naslovi, bombasti, priče neke, jes, nije, o, bilo ovo, to je samo rekla kazala. Vi mislite da jes ili da nije? Da nije, ništa od toga neće biti. Evo, garantuju život. Ne morate baš životom, ali smo vašu garanciju primili zdravo za gotovo. E, a vi sada? Sad ste vi na mukama. Ja se slažem, nisam ja na mukama. Mislim, ovaj, za mene je stvar samo da bude original, oni transkripti. Mislim, mediji su neke stvari dimenzionirali. Neka pokažu pravi dokumenat, a ne da pokazuju... O čemu pričate konkretno? Recimo, kao dobili su podatak iz izvora poverljivog. Pa nema izvora poverljivog, mora daju transkript ili daju čovjeka koji je to dao podatak. Da se ne krije. Uopšteno pričate? Uopšteno, da. A konkretno, evo pričate sad je na tapetu Dačić. Mislim da Dačić isto, da nije Dačić ovaj takav igrač, da nije on uletio u te stvari. I eventualno ako je uletio da se sastane sa čovjekom, nije znao ko je, šta je, a ne vjerujem da je razgovarao o nekim drugim stvarima, sve možda nekim privatnim stvarima ovaj. Kako se dogodilo da sada jedanputa se pojavljuje novi lik koga zovu Miša Banana, ili tako? Gde je on sad do sad bio? Kako ja to nisam? Ste vi čuli nekad za to? Pa ja sam ranije gledao na emisiju onog Marjanovića ovaj Selju. Gledao sam prije 15 dana i to nisu uopšte davali. Tek sad dali kod ovoga Marića su dali emisiju gde je čovjek rekao uopšte da on sume, da on nije takav čovjek, da je on čovjek veliki biznismen, da je radio svoje poslove, da je puno puta i propao, da su ga i u Rusiji ispalili, pa je da znao da je pozamio par kod drugih. Međutim, ta je sad priča da li je izmišljena ili nije. Možda je on došao u kontakt sa ovim, pošto je on dole iz Kotra, ovi su prijedaci, možda je on neko došao u Kotra, možda on nešto radi, ali ne to što priča da je hteo da sruši vladu ili da je hteo Dačića da ovaj, kompromituje, u to ne verujem. Mišu Bananu ja znam lično, jer sam stanuo u hotelu Bristol kad je on dolazio rad svojih nekih potreba, to je jako veliki gospodin, jako u to vreme bogat kad je vozio Mercedesa, s njim sam lično razgovarao. U njegovo sve ovo što pričaju ne verujem. Pametan je on da bi on naseo ovakvim stvarima. Možda nekih stvari ima sitni koje tamo, pa da nekoga kažu, e, ti si sa Mišom Bananom bio ili nisi bio ili to. Ali taj čovjek ne verujem. On je obišao i svijet i bio u Jugoslaviji, ovdje u Srbiji, Crnoj Gori. Možda je neke stvari uzeo, ali lično da bi toliko on bio napadnut i toliko nešto, ne verujem u to. Ne verujem. A vi, jeste vi Brđanin ili Primorac? Ne, ja sam Sandžaklija. Sandžaklija, ja sam potpuno promaš. Ja mislim da su oni zemljaci, da su iz istog mesta, ni dvojica. Ja mislim da su oni zemljaci. Znači Sandžak. Hvala vam, gospodo. Hvala. Hvala. Mislim, vi ste stvarno televizija u koju verujem, ovako, tako i nastavite dalje. Ovaj. Samo originalno dajte i pošteno ovaj. Živi bili, pa vidjeli, utorak uveče, 8:30, Svet Plus, emisija Premotavanje, uverit ćete se. Prijatno. Još nešto moram da spitam, ako hoćete mi kažete. U kojoj firmi radite? Pa ne bih baš preko televizije, da. Ne biste, da. Spoljno-trgovinska kuća, tako da... A niste jedini, to hoću da kažem. Da, ovaj, jako je malo ovaj, spoljne trgovine u Beogradu ostalo, a nije ni teško ni reći koje je, vrlo blizu. A sinovi su koliki? Jedan sin ima 17, a drugi 23. Živi oni nama bili, oni su naša budućnost, naš optimizam i naše sve. Samo je pitanje i za njih kako će i kad se završe sa školovanjem, tuga jedna da deca sede na birovu, a da mi u 60 i kusur godine idemo na posao. I to je tuga. Ja sad nešto moram da kažem. Ne ide, sve ide. Ovo je emisija u kojoj sve baš ide i ne vidimo zašto ne bi nešto išlo. Samo hoću da kažem,
Obraćam se vašim sinovima ako budu gledali, imate divnu mamu, to hoću da kažem, koja se bori za vas i pored svega i koja ipak ima vere u vašu budućnost. Bore se i oni zajedno sa mnom, s obzirom da smo imali jednu tragediju, pre dve godine nam je goreo stan tu na Obilićevom vencu, a posle dva meseca suprug umre, tako da se svojski borimo, tim smo jedan koji, što kažu, ne damo se. Želim vam svu sreću ovog sveta, jer kad vi budete bili srećni, onda ćemo i mi svi biti srećni. Onda će svima biti dobro. Kada jedan jedini, ovaj sitan čovek ovdje što prodaje ove mimoze, bude srećan, onda će celo društvo biti zadovoljno i srećno. A to je perspektiva u stvari i Srbije, barem se nadam. Hvala vam puno. Hvala i vama, prijatno. Jer ovdje je sve pod tenzijom, znači gdje god da odeš, gdje god da bilo šta uradiš, tenzija. I stalno gledaš, znaš, šta će da se dogodi, hoće li da bude nešto, neće. Dogovoriš se sa nekim danas, sutra, prek sutra, ma kakvi to, to nema šanse da istraje ni 24 sata. Tako da, a pazi, ja se još bavim muzikom, razumeš, mislim, mogu da ti pričam sada o tome koliko god hoćeš. Neverovatna stvar. Kad pogledam ko je sve na televiziji, muka me uhvati. Veruj mi, muka me. Ja sam profesionalni muzičar 20 godina, plaćam to udruženje, mislim, ja zašto ih plaćam, ni to ne znam, pravo da ti kažem. Jer jednostavno ne omogućavaju ljudima, pravo ti kažem, i ne znam ko je ovaj. Ma menjaju se ko na traci, znaš. Ali jednostavno svako ko dođe samo gleda za sebe, razumiješ, da napravi neki posao, dođe u inostranstvo i ovo. Koliko ima na hiljade muzičara, pazi, koji nemaju kintu, nemaju za hleb. Niko ne razmišlja o tome. Ja sam jednom ustao i rekao sam, slušajte ljudi, vi ste svi poznate face. Šta vi doprinosite, recimo Bajaga kad je bio? Ja ga znam, on je mene gledao kad sam svirao, čovječe, mislim, gledao mene kao Bog. Ja kažem, izvine Bajaga, šta si ti uradio za naše ljude? Ti si predsjednik udruženja, čovječe, napravio si sebi tezge po Rusiji, po Kini, po ne znam gde i ovo ono. I, ne znam, razočaran sam, strašno sam razočaran. To se vidi, to se čuje? Da. Pa ne, pazi da si kažem, to svi znaju, ali niko neće da kaže. Znaš, svi se kao nešto boje, ja nemam čega da se bojim, nemam koga da se bojim više. Verujem. Molti saluti per lo show televisivo Tramatagna. Molti saluti per lo show televisivo Premotagna. Ok. Cavallo, ciao. Ciao, addio. Baš je lep ovaj naš Beograd. Vidite kako je lep. Lepo se vidi kroz kameru. Eto, prođe i ovo 69. premotavanje. Idemo kao onom 70. za nekih 7 dana. Jel tako? Tako je. Rekli ste šta ste imali, rekli ste sve šta mislite i to je lepo od vas. To uvek očekujemo od vas. Pa eto tako, pišite na ovaj mail koji vidite, jedva čekam da dobijem vašu poštu, a do sljedećeg premotavanja, zdravo!